Evo, dragi naši, mi smo opet na Šetnici. Mi smo na Šetnici, sad ćete nas vidjeti u cijelosti. Da, jer smo okrenuti od sunca. Bili smo dole malo uz more, sjedili, snimali, fotkali se, evo, vidjet ćete more, evo, koliko možete vidjeti. Da. I, eto, lijepo je danas. Idemo polako prema gradu. Da, rekli su da će biti oblačno. Dobro je, ali opet, sunce je. Da, rekli su oblačno bez sunca. Da. A ono, sunce da ne mora biti ljepše vrijeme. Da, stvarno je lijepo i baš smo lijepo provodimo sate i tako, baš ja kažem svoje voljenoj supruzi kako svi lijepo uživamo, nastroje, da. Ja, ona i naš sin Ivan, da. I jedva čekam kad bude i on krenio s nama. Pa će ga tu moći vozit, slikat ga, mazit se s njim. I to je to. Da. I to je. Da vas obavijestim, danas je miran. Uopće nema, ne osjetim da, obično me zna malo lupkati. Da se javi da je blizu. Da je budan ili nešto, ali sad je. Da, da kaže mama. Sad je miran spava. Najao se i popio vodice. Svaki čaj, da. I eto ga. Eto, vidite, pored Gordane. Iza mene, ne? Jer ja sad držim mobitel. I da, pomalo ćemo se učit na gimbal. Da budem iskren. Od kad smo ga dofurali doma. Ja ga. Nismo ga još ni prezentirali. Nismo ništa. Rekao nam je prijatelj koji nam ga prodao, ovoga da je jako teško ga, na, mislim da bar 2 mjeseca treba da se nauči da, dobro. Da. S njime služit. Da se s njim nauči. I profesionalcu treba. Da. Toliko. Tako da ono. Tako eto, da će trebali smo ga uđe danas. S obzirom da nismo profesionalci što se tiče tog ovoga. Pomalo ćemo ga primjenjivati, ne sad ono odmah. Ali se, to ide i preko jedne aplikacije. Da. Oba dvoje će imati tu aplikaciju, zapravo Dražen već ima. Moj dragi. Super. Ovoga dan. A ja je još nemam, pa ćemo je. Polako ćemo sve i njega ćemo uključiti u radi. Znate ali najprije nek se Dražen nauči, pa onda će, jer imate onda će tipke, on to zna. Jer imate tipke, imate tipke di napravi. Napravim mobitel, da okrenem mobitel u 180 stupnjeva, ima da pokrene, znači ono, da je kamera u zraku, a da vam se ruka trese, i to moramo stvarno proučiti, te dijelove, i to nije ono lagano, ali bože moj, sve se uči. Treba će vam jedno 2 mjeseca da se ne. A treba će, ako samo ga držati u rukama. A onda gore upravljati s njim, da. Treba, pogotovo u pokretu. Da, ne, čuj, treba se učiti tako je statično više. I onda ćemo se učiti u pokretu upravljati, jer to ne prije, ali ne prije će se ovaj tu dotični gospodin učiti. Pa će onda on navede prenesti to što je on naučio. A kaj ne kažeš, moj dragi suprug? Moj dragi suprug. A kaj neće? Malo te zezam. Pa mi znam. Ovo je to dodeći gospodin. Vidiš ju. Ja pa nisam ništa loše mislila s tim. Pa znam malo ono. Eto, evo vidite. Mora, mi se nalazimo u gradu Lovranu. Mislim da htjela sam reći gospodinu u smislu toga kak se ti razumiješ u pa tu svoju moraš, struku. A čuj, ako hoćeš biti pravi youtuber, moraš sve naučit. U fotografsku struku i u tom. A čuj, moraš sve. Tehnikalije. Čuj, moraš sve naučit da budeš što bolji i da. U smislu toga, nisam mislila ovako. Znam riba, zato ti ja kažem, sve moraš naučit da budeš najbolja. Znaš. I tako, koga? Gleda to između nas, da je. Ja sam pobjegla. Pa možeš. Da, i tako. Eto, šta reći, uživamo, sad ćemo na kavu i čekati, bus koji ide 10 do 1 za Opatiju. Da.
Krate. I onda u 6 sati se kreće iz Apatije. 15 do 16 moramo svi biti. Ide nas samo na četvoricu. Vozi meni ili 6, to ne znam. Odnosno 5 sa 6 sa vozačem i sa, da, sa našom vodičicom, znači vodičica ići tako s nama, da, sa autobusom. Tako da, malo nas je opušteno. Ajde, će grupa mala, nije grupa baš previše da, velika. Da, i opuštena atmosfera u samom busu. Šta da reći, eto. Ja sam već više puta bila u Apatiji, pa onda u Lugranu sam prvi put. Ali u Apatiji sam više puta bila, pa onda... I da čujem, i kak ti se čini? A, pa dobro je, super je. A? Kao dođe zarada s kanala, znaš kako se veselim tome. Da. Ono, jedva čekam. Pa ja, kad, kad krenu sponzori, pa ovo... A dobro, to ćemo možda još dok dođe zarada još malo sačekati. A dobro, da. Istina, istina. Ja za neke sponzore imamo još premalo. Pretplatnika, ne da ne a, kažem. Gle. Mi smo jako zadovoljni s vama koji ste se pretplatili i koji nas redovito pratite. Da ne bi sad mislili da mi kruha ispred pogače tražimo. Da. Ali ono, kažemo kako je, kako stoje stvari. Istina. Čekaj daj da pustimo ove. Prepoznaj. Da ćemo. A i ovim putem apeliramo na neke malo jače firme, da, i to koje bi voljeli biti s nama, surađivati s nama. Tako je. Kad moja supruga to poziva, to je onda to. Eto, šta drugo reći? Evo, jezda imamo 1588 pretplatnika. Čekaj, stani, čekaj. Stani sad. Da možeš se i dobiti proljev. Čekaj, nadam se da idemo u pravom smjeru. Idemo u pravom smjeru. I... Da, idemo u pravom smjeru. Jači, hoće malo jači. Čekaj, ljubeni si u katru. Evo ga. Hoće biti da budu i minun pretplatnika, tako da ono... Malo mora biti... Čuj, svi to žele. Ha, svi to žele. Mi bi želi, kamo sreća. Znači, mi bi već da smo imali toliko... Pretplatnika već krenulo u zaradu odavno. A dobro, ali pretplatnici nemaju... Ali ti je bitna nemaju... i minutaža. I minutaža ti je bitna. I pretplatnici. Da, da smo imali toliko. Ali da nisu imali recimo kvalitetne, recimo kvalitetne ideje, a koliko se ja razumim u te stvari. Bitno je i da su videli kvalitetno snimani. Da. Nisu gluposti. Pa istina, to je da, daleko od toga. Ali radi se sve po malo, pa onda. Da. Eto, tu smo sad. Mi ovaj video završavamo. Za sad završavamo. I vidimo se u Opatiji. Da.